Gospodine direktore, kraj godine i mi nastojimo da u ovom serijalu emisija koje idu na portalu i koje emitujemo preko radija, na neki način ovom narodu pokažemo koliko su određene veoma značajne institucije u našem gradu radile, odnosno koliko su radile dobro. Ja imam to zadovoljstvo, a i juče je predsednik opštine Vladan Vasić govorio o tome, da razgovarajući sa direktorima javnih preduzeća čujem dobre informacije. Sva pirotska javna preduzeća u Srbiji imaju veoma značajno mesto i služe za primer. Posebno ističem javno preduzeće Vodovod i kanalizacija koje se našlo u mnogim projektima u prvih šest. Pa ću nekako kao lokal patriota tumačim da smo u samom vrhu vodovoda u Srbiji. Iz tih razloga, na samom početku, ja ću vas pitati gde su razlozi ovakvog rezultata, ovakvog uspeha i ove godine? Pa gotovog recepta za uspeh svakako nema. Svako ima neke svoje tajne u upravljanju firmom, ali očigledno je da Pirot je svih ovih godina imao pre svega jednu političku stabilnost. Iz te političke stabilnosti očigledno su proistekle i te kako velike investicije, a kada imate investicije, kada imate jedan kontinuitet u radu, onda dođu i rezultati. Svedoci smo naravno da to nije tako u drugim gradovima u Srbiji, da su politička previranja česta, da su promene česte, da neki ljudi ne stignu pošteno, da se upoznaju sa zaposlenima, da već dođe do nekih promena i naravno da tu od posla nema ništa. Mi smo ovde, kažem, u Pirotu imali na svu sreću tu jednu stabilnost, pre svega političku, kao nešto što je podloga za sve ostalo. Mi kada govorimo o javnim preduzećima, naravno, uvek kažemo da politika ne treba da se meša. I potpuno se tu slažem, ali morate da imate stabilnost da biste mogli da radite. To je, da tako kažem, ono što je šire. Ambijent, milje u kojem živimo. Međutim, ovo je jedna porodica, ovo je jedno domaćinstvo koje posluje na način koji posluje, koji ima svoj plan, koji ima svoj program, koji ima organizaciju rada, pa u tom smislu pretpostavljam da su to osnovni razlozi uspeha ili neuspeha jedne porodice, jednog domaćinstva, odnosno jednog preduzeća. A sada se vratimo na polju ekonomije i tog nekog domaćinskog odnosa prema poslu. Znači, Vodovod je nekada imao čak 15 radnika više, 115 radnika. U ovom trenutku to je mnogo manje, 99. Znači, nije bilo niti političkog, niti bilo kakvog zapošljavanja, naprotiv, čak smo preterali, čini mi se, sa smanjenjem broja radnika. To je jedan od uslova, jer to je najčešći problem kod javnih preduzeća koje imaju 2, 3, 4 puta više radnika nego što im je potrebno. Naravno, kad imate 4 puta više radnika, onda nema investicija, nema plata, nema ni posla. Već 10-11 godina možete da vidite iz ovih naših godišnjih planova da Vodovod svake godine odvaja skoro 50 miliona dinara iz svog prihoda za investicije. Znači, pored tog domaćinskog odnosa i dobre kadrovske politike, svake godine imamo mnogo, mnogo investicija i naravno da je to doprinulo urednom vodosnabdevanju, naravno da je to doprinulo i rešavanju mnogih komunalnih problema. Tako da, evo, to su ovako ukratko možda dve ili tri stvari o kojima možemo da govorimo kada govorimo o uspešnosti jednog javnog preduzeća. Osnovni kriterijumi su naravno na kraju godine da li ste poslovali pozitivno, Vodovod jeste poslovao pozitivno. Ono što još uvek većina nema, da li ste na budžetu lokalne samouprave ili republike, Vodovod ne dobija ni jedan jedini dinar, niti od lokalne samouprave, niti iz bilo kakvih budžetskih sredstava. Znači, apsolutno sa budžetskim sredstvima nemamo nikakvih dodira. I ono što je treće, što na kraju krajeva, pa i naš premijer, čini mi se, insistira, koliko su javna preduzeća uplatila od svoje dobiti lokalne samouprave. Mi ćemo danas 50% svoje dobiti uplatiti lokalne samouprave, znači 2014. godine smo imali 1.400.000 dinara dobit, 700.000 dinara ćemo uplatiti lokalne samouprave. Znači, bilo koji kriterijum da uzmete kada su javna preduzeća u pitanju, čini mi se da javno preduzeće Vodovod i kanalizacija iz Pirota jeste uspešno. Iz svega ovoga što ste rekli, izdvojit ću jednu stvar, jer znam i neka druga vremena ove kuće, neću ih upoređivati, svako vreme je za sebe. Međutim, politika ove kuće, evo vi ste rekli, 50 miliona para ste izdvojili za investicije. Vi ste to mogli i drugačije potrošiti i da niko ne može ništa da vam kaže.
Da li je tako? Da, naravno, pa neko ko vodi firmu odluči na neki način o toj politici, ali naravno u toj politici mi imamo nadzorni odbor, imamo opštinsko veće, imamo na kraju skupštinu koja na neki način aminuje sve naše planove. Do sad su svi ti naši planovi bili apsolutno prihvaćeni, što znači da smo imali realne planove, realne ciljeve i kada govorimo o tih 50 miliona, to je možda za neke velike gradove malo, ali mora da se uzme u obzir da je Pirot grad srednje veličine, da su naši prihodi negde oko 220 miliona dinara i na te ukupne prihode ako uspete da odvojite 50 ili više miliona dinara za investicije, mislim da je to i tekako velika svota novca. Ali to jednostavno mislim da mora tako, znači bez investicija jednostavno ne može se naprijed. E sad ovo ne bih rekao da je uvod, ali da li smo neke detalje koji su jako bitni, koji karakterišu vodovod u ovom trenutku. Ja ću vas vratiti na moj neki koncept razgovora, a to je da na samom početku kažemo ličnu kartu vodovoda, koliko imate radnih jedinica, broj radnika, kakva je kadrovska struktura, sada je aktuelno to višak radnika, manjak radnika i tako dalje. Malo pre smo pričali o tome da imate velike probleme, da su kapaciteti posla veliki, a broj radnika manji. Dakle, evo, dajte te podatke. Ono što se već godinama provlači kada je u pitanju broj radnika kod vodovoda, to je 102. 102 je ukupno bilo radnika godinama u vodovodu, bilo ih je i na početku 2015. godine, u ovom trenutku vodovod ima 99 radnika. Sticajem nekih možda i nesrećnih okolnosti ili odlaska u penziju, znači trenutno vodovod ima 99 radnika. To je za jedan grad kao što je Pirot, ali Pirot brine i o 17 sela u okolini Pirota, što čini 90% pirotske opštine. Za jedan ovakav grad čini mi se možda čak i premali broj radnika. U našoj organizacionoj šemi postoje 4 sektora. Znači vodovod, kanalizacija, finansijska služba i opšta pravna i kadrovska služba. To su 4 entiteta koja čine na neki način jednu internu podelu u javnom preduzeću vodovod i kanalizacije. Što se tiče kadrova, znači, za, kao što sam rekao, za grad Pirot i 17 sela brine 99 radnika, a struktura je otprilike sledeća. Znači, što se tiče visoke stručne spreme, imamo 8 radnika, imamo 3 radnika sa višom stručnom spremom, imamo 15 radnika sa srednjom stručnom spremom, 45 kvalifikovanih radnika i negde oko 31 polukvalifikovanih i nekvalifikovanih. To su pre svega fizički radnici. Ali kada već o tome govorimo, ja se nadam da ćemo već u 2016. godini ovu strukturu kvalifikacionu promeniti, jer u ovom trenutku imamo 10 radnika koji se školuju što u Pirotu, što u Nišu, pa se nadam da će i ta struktura biti mnogo bolja. E samo da vas pitam, svaka ozbiljna firma ima, naravno, mora da ima svoju sistematizaciju. Prema nekoj vašoj zamisli, konceptu, neophodnoj sistematizaciji s obzirom na kvantum poslova. Recimo, koliko je bilo normalno da imate radnika? Imate 102, nemate 102, imate 99, a koliko bi bilo uslovno normalno s obzirom na brojne poslove koje imate i brojne zahteve koji postoje? Evo ja ću vam odgovoriti. Kao što sam rekao, 102 radnika je minimum bez kog vodovod ne može da funkcioniše. Ono što smo mi godinama unazad imali, to je mogućnost da preko nacionalne službe možemo da konkurišemo za javne radove, pa smo imali još 15 radnika preko toga. Znači, kada je sezona od proleća do jeseni, nama je potrebno 117 radnika, ako želimo da budemo i građevinska firma, kao što to povremeno jesmo. Tokom zime smo mi te radnike naravno puštali, jer nam nisu bili potrebni, pa smo imali tokom zime 102 radnika. Znači, imali smo jednu mogućnost da budemo fleksibilna firma, da u trenucima kada ima posla, ima investicija, možemo da uposlimo radnike, kada to nije potrebno, naravno nismo ih angažovali. Nažalost, nekim zakonskim rešenjima to nam je sada ukinuto i mislim da to nije dobro. Kakva je organizacijalna struktura, samo da podsjetimo? Pa ja sam već rekao tu našu strukturu po sektorima, vodovod, kanalizacija, finansijska služba i opšti pravni i kadrovski poslovi. U okviru vodovoda naravno imamo i baždarnicu koja se bavi baždaranjem i održavanjem vodomera. Naravno u sistemu kanalizacije, održavanje kanalizacione mreže, ali i izgradnja. I to bi bilo u suštini osnov. Mislio sam broj radnika koji su, da tako kažem, na terenu i radnika koji i onog administrativnog dela. Na to sam mislio. Kakav je odnos
proizvodnih radnika, tako kažem, i administrativnih. Evo reći ću vam, na vodovodu je 46 radnika, na kanalizaciji 16. Finansijska služba ima 26, iz toga može da se izvuče pogrešan zaključak da su to ljudi koji sede u kancelarijima, ali finansijska služba obuhvata čitače vodomera koji i čitaju vodomere, raznose račune i opomene, znači to nisu ljudi koji sede u kancelariji nego koji su na terenu. Ako hoćete u procentima, pa mislim da negde oko 90% ljudi je na terenu. Svi su oni vezani za neke poslove koji su vezani van. Mi imamo samo jednu čistačicu, imamo samo dve osobe koje rade u knjigovodstvu trenutno, znači jednostavno sveli smo se na minimum što se tiče tog kancelarijskog posla. Naravno, ogromna većina radnika, njihov posao je na terenu. Malo pre sam u uvodu rekao da je sve manje javnih preduzeća koje posluju pozitivno, Vodovod godinama posluje pozitivno. Dajte još neki detalj koji karakteriše finansijsko poslovanje, gde su ti izvori, gde su uštede, koji su najveći rashodi? Ono što je bitno, znači možemo da govorimo za 2015. bilo koju godinu unazad, ali govorimo sad za 2015. koja je praktično na izmaku. Naše poslovanje će biti tamo negde do, kako zakon predviđa, do februara završeno, znači svi ti bilansi, stanja, uspeha i ostalo, ali već sada znamo naravno kako je bilo poslovanje Vodovoda. Znači, negde oko 230 miliona je prihod, 228 miliona su rashodi, znači imat ćemo nešto više od 2 miliona dinara sigurno dobit na kraju 2015. godine. Kao što sam već rekao, Vodovod nema nikakvih donacija, subvencija od lokalne samouprave, od Republike ili bilo kog drugog i 99% da kažem prihoda naših čini prihod od naplaćene vode. Imamo tu još nekih sporadičnih takozvani ostali prihodi, to su recimo prihode od izvođenja radova na kanalizaciji, imali smo Poljsko Ružano i Krupac i to se još uvijek provlači po neka manja suma. Ali kažem i to nije klasičan prihod, je na kraju krajeva i u tim selima je Vodovod, čini mi se, dve trećine investirao, trećina je bila možda trošak stanovništva. Vi imate dva osnovna cilja, da obezbedite vodosnabdevanje i da što se tiče kanalizacije, odnosno uređenja grada, sve to funkcioniše dobro. Hoću da uporedimo koliko je nama Piroćancima potrebno vode, koliko vi imate kapacitete i jeste zadovoljni jednom i drugom stranom. Kako se kaže na zapadu, koliko potrošiš vode, toliko po tome se pored ostalog vidi i standard. Pa me interesuje gde smo mi. To ne važi za Srbiju. Potrošnja vode na zapadu po stanovniku je manja nego u Srbiji, ali to je zato što mi neracionalno trošimo vodu. Znači, kada govorimo o finansijskom poslovanju, određuje dve stvari. Kao što sam rekao, mi isključivo zavisimo od naplate vode. Znači, 3.600.000 kubnih metara godišnje proizvede Vodovod, to je takva i potreba stanovništva i privrede, od toga je negde oko 2,5 miliona za stanovništvo i milion i milion, između milion i milion i 100.000 kubnih metara potroši privreda. Ono što smo zaboravili da kažemo možda na početku, kada već govorimo o financijama, da bi dobili rezultat financijski, to množimo sa određenom cenom. Vodovod neće menjati cenu u 2016. godini, shvatajući da svi naši stanovnici i privreda imaju mnogo, mnogo problema, jednostavno smo se odlučili da tražimo neke dodatne rezerve u našem poslovanju, a da ne opterećujemo građane povećanjem. O kapacitetu, projektima i svemu ostalom ćemo malo kasnije govoriti, ali vas pitam sledeće, kada govorite o ovim količinama, da li je Vodovod spreman da obezbedi još veće količine od ovih koje ste rekli? Odnosno, kakve su izdašnosti? Da, Vodovod je spreman još najmanje milion kubnih metara da plasira ukoliko to bude bilo potrebno, svejedno, da li privredi ili stanovništvu. Znači, mi imamo dva izvorišta, Krupac i Kavak, to su naše glavno izvorišta, znači kapacitet Krupca je u minimumu 200 litara, a kreće se i mnogo, mnogo više, znači možda čak do 500-600 litara, ali ja govorim o nekom minimumu, znači minimum je 200 litara u sekundi, kapacitet Kavaka je negde oko 80 litara u sekundi, znači najmanje 280 litara u sekundi su samo ova dva izvorišta, imamo Gradište kao rezervno izvorište koje opet daje 100 litara u sekundi, a mi otprilike trošimo negde u ovom zimskom periodu oko 180 litara, a u letnjem 200 do 220 litara u sekundi. Iz ovoga vidite da su naše kapacitete mnogo, mnogo veći nego što je to
trenutno potrošnja i privrede i stanovništva. S te strane, na neki način, možemo da budemo bezbrižni, znači projektovali smo čitavu situaciju ne za narednih godinu dve, nego za narednih 10, ali kao što smo više puta govorili, ne znamo šta će se dešavati što se tiče klime, da li će biti suše, poplava, jednostavno mi smo se usmjerili i radimo u dva pravca. Jedan je za svaki slučaj novo izvorište i već smo govorili potencijalno Sarlah, gde smo imali istražnu bušotinu i nekih 30 litra u sekundi i kao neki potencijal još uvek postoje Ćeltaš i Bezdan sa možda ukupno oko 100 litra u sekundi. To je neki potencijal koji, kažem, možda u ovom trenutku nije neophodan, ali moramo da razmišljamo unapred da ne bi došli u neku situaciju kao što to mnogi gradovi u Srbiji tokom leta imaju. Uvek vas pitam, pitaću vas i sad, ili ćemo zajedno da pomenemo Zavojsko jezero? Kao nekakvu mogućnost, vidimo kako nam Nišava, jeste, oni prave struju, ali kako nam Nišava odvodi izuzetno kvalitetnu vodu. Zavojsko jezero jeste veliki potencijal. Država Srbija, odnosno neko ko je vodio politiku vodosnabdevanja, očigledno je se odlučio da su jezera najsigurnije, makar kad se u pitanju količine, najsigurnije izvor vodosnabdevanja velikih gradova. Pa imamo jezera Bužice, Kragujevac, Vranje, Leskovac, neke koji će tek biti. Znači, što se tiče količine, to je najsigurnije vodosnabdevanje. Nažalost, pokazalo se da što se tiče kvaliteta, to nije najbolje. Primer Užica je to pokazao, pogotovo ako postoji nebriga ljudi koji tamo žive. Mi smo, što se tiče našeg Cajvarskog jezera, kroz neke elaborate koje su radili u okviru Direkcije za vodu, naravno stavili na neki način do znanja da smo zainteresovani za taj resurs, neki planovi svakako postoje. Ono što nas je možda malo pokolebalo, to su bila sva ova dešavanja koje su bila u Užicu, gde je bilo mnogo, mnogo problema, to smo već pratili, alge, loš kvalitet. Znači, ostaje jezero kao nešto što je, bar što se tiče našeg jezera, još uvek jako, jako kvalitetno, ali ostaje ona potreba da se u tom jezeru i tekako stručno gazduje i da se vodi briga da bi ta voda bila dobrog kvaliteta i da bi bila potencijal ne samo za Pirot, nego i za mnogo širi region kada je u pitanju ovo jug Srbije. Dakle, imate ga negde? Naravno, da. Naravno, to je jedan ogroman potencijal, kažem, maltene količina vode koliko god nam bude trebala. Neki planovi naravno da postoje koje mi pravimo i u nekim dokumentima se to već i pominje, tako da to ostaje još uvek, kažem, kao potencijalno izvor za vodosnabdevanje. Vi znate dobro da vas je naša medijska kuća, vaša aktivnost i aktivnosti ove kuće pratila, da tako kažem, u stopu. Nema vesti koju nismo objavili. Pa ću vas sad zamoliti da prođemo kroz ovu godinu. Naziv vašeg javnog preduzeća je Vodovod i kanalizacija. Ja ću obrnuti, pa ću vas najpre pitati o kanalizaciji, o aktivnostima, rezultatima. Što se tiče kanalizacije, zadnjih godina smo gledali da uradimo što više metara ili kilometara. Znači, da vas podsjetim, uradili smo 25 km kanalizacije pre svega u selima. Grad je potpuno pokriven kanalizacijom, znači, ali smo radili Krupac, Gradašnicu, Poćkružan. To je negde oko 25 km kanalizacije. I to funkcioniše i veoma mi je drago da to tako jeste. Ono što možda nismo radili proteklih godina, to je ozbiljnija analiza stanja kanalizacije u gradu. Mi do duše nismo imali nekih ozbiljnijih problema, problemi su bili u Kozaračkoj ulici, ali smo i to, naravno, se ublažili ili rešili investicijama koje smo tamo imali, o kojima ćemo vjerojatno govoriti. Mi smo skoro godinu dana dali zadatak ljudima sa građevinskog fakulteta iz Niša i oni su napravili, završili i predstavili nam prošle nedelje jedan elaborat o stanju kanalizacije u gradu. Taj elaborat, naravno, sadrži i čitav niz mera koje treba preduzeti da se kanalizacija rastereti, znači pogotovo govorimo o atmosferskim padavinama i sukcesivno ćemo svake godine ulagati sada određena sredstva na saniranje, upotrebiću tu reč, na saniranje u kanalizaciji. Ono što je jako, jako interesantno, što bih volio da predstavim i lokalnoj samoupravi, posebno direkciji gde ćemo morati s njima da sarađujemo, to je da ovaj elaborat ne predviđa one grube radove gde su zemljeni radovi, zamena cevi, nego primjena nekih savremenih materijala, ono što možda koriste Austrija, Nemačka, Švajcarska. Postoji
vodopropusljivi asfalt, postoji rigole, postoje kanali, postoje mnogo toga što ne iziskuje kopanje ulica, što je mnogo jeftinije, a može i tekako da rastereti kanalizaciju. I mi ćemo pokušati da to u dogovoru s direkcijom, pošto i oni naravno moraju da se uklopi u čitavu ovu priču, da rasteretimo gradsku kanalizaciju, tako da sve to funkcioniše onako kako mi želimo. E sad, vodovod. Veoma je teško i treba biti veoma uspešan pa ući u saradnju sa bilo kakvom nemačkom institucijom. Vodovod je jedna od retkih kuća ovakve vrste u Srbiji koja je ušla u KFE projekat. Predsednik opštine Vlan Vasić je juče govorio nešto o tome, ali ćemo kada dođe vreme to pomenuti. Radi se o fabrici za prečišćavanje vode. Stićemo do toga. KFE se proteže kroz više godina. Znam za borbu, znam kroz šta ste sve prošli, znam za edukacije, znam za vaša putovanja, znam za brojne muke koje ste imali, kašenje i tako dalje. Hajmo o KFE-u u 2015. KFE u 2015. znači, da se kratko vratimo još jednom, kroz program vodosnabdevanja i saradnje sa KFE-om, vodovod stoji na raspolaganju 3 miliona evra. Od toga 900.000 evra je donacija, a ostalo su takozvani meki krediti sa 3,49% kamate, što smatram jako, jako prihvatljivim uz 3 godine grace perioda i 10 godine vraćanja ovog kredita. To ne predstavlja finansijsku poteškoću za vodovod, znači apsolutno možemo sve to da servisiramo, a još jednom napominjem, 900.000 evra je donacija. To je tekako dobra pomoć, to su sredstva Evropske unije koje se sada daju i kada se ovaj program završi, neće ih više biti. Znači, svako ko uspe da u nekom trenutku uđe u ove programe ili ima spremne projekte, iskoristit će sredstva, oni koji nisu spremni jednostavno... Da, ali svako ne može. Pa, nažalost, iskorišćenost tih fondova, znamo čak i u Bugarskoj, je bila veoma niska. Za Srbiju nemam te podatke, ali čini mi se da i opet mnogi nisu spremni. Oni koji su bili spremni jesu u tim programima, dobit će sredstva, rade i naravno se imaće uredno vodosnabdevanje. Oni koji nisu spremni, vratno će se svakog leta mučiti kada je u pitanju vodosnabdevanje. Znači, pomenuo sam samo okvir KFE-a. Da. Ono drugo, čime ja nisam zadovoljan, to je dinamika radova. Nažalost, to nije kriva Nemačka razvojna banka, ona obezbeđuje sredstva, više je kriva konsultantska firma koju su angažovali SETEK i tu je bilo mnogo problema. Mene su i svi ostali koji su u programu na kraju na neki način ovlastili, pa moram da priznam da smo napravili nešto što možda i nije popularno. Jednostavno smo otišli u Ministarstvo građevine, koje je zaduženo za čitav ovaj program u ime države Srbije, protestovali i na kraju zatvorili kancelariju SETEK-a u Nišu. Ljudi koji su tamo radili, mislim da su dobili otkaz ili premeštaj. Imamo sada nove ljude i ja se nadam da će sada ovaj program ići mnogo brže. Znači, čini mi se da smo mnogo vremena izgubili i kada me pitate za 2015. godinu, skoro da ništa nije urađeno. Odnosno, vodovod, pošto radi sam, evo, radi se Cerska ulica, ali tu su i Vranje, Leskovac, Jagodina, Trstenik, Aleksinac, oni ove godine neće ništa uraditi iz ovog programa, što je nedopustivo. Znači, glavna zamjerka na čitav ovaj program je možda nestručnost i loše vođenje projekta od strane konsultanta. 2015. godinu, znači, mi smo proveli ispravljajući greške koje vodoprivredno preduzeće Ćuprija, koje je dobilo na tenderu posao, dobilo, i mi smo uglavnom dobar deo godine proveli radeći za njima. I tu ste uradili koliko i trenutno radite šta? Znači, sve one ulice koje su bile u toj prvoj fazi, morali smo dobar deo na novo da uradimo, da ispitamo, da proverimo, da sve što starke koje su imali da ih na novo uradimo. Mi smo to završili, ispitali, to je sada u redu. Dužina? Pa i ta prva faza, dužina glavnih vodova je negde oko 3000 metara, a priključni 3500. Znači, pominjem i priključne vodove, jer se ne menjaju samo glavni vodovi, nego svi priključni prema kućama, što je još teži posao. Ova druga faza obuhvata 2500 metara ulica. Prva ulica, odnosno ulica koja se radi, je Cerska. Vidjet ćemo da li će nam vreme dozvoliti da i tokom zime radimo, ako hoće, sigurno ćemo raditi. Znači, 2500 metara glavnih vodova, 3000 metara priključnih vodova. To bi trebalo otprilike da budu one ulice gde smo imali najviše problema, najviše kvarova, da smanjimo gubitke u mreži, da ljudi koji tamo žive nemaju više problema. Ja sam prilikom jednog obilaska Cerske ulice, pa sreo sam tamo ljude koji žive, rekli su, pa hvala Bogu da napokon radite ovu ulicu, vaši radnici se ovde svaki dan popravljaju kvarove. Znači, uštedećemo muke i sebi i ljudima koji tamo žive. Znam da ste
U 2015. godini nedavno ste nam rekli jednu vest koja se tiče Berilovca. Znam da ste mnogo vremena izgubili oko toga, da je tu bilo dosta problema i da ćemo ipak u 2015. pomenuti Berilovac makar po nekim papirima. Nažalost, Berilovac ćemo pominjati samo po papirima. Mi smo imali sada sastanak sa ovim novim ljudima iz Setika koji su sad u Beogradu iz Beogradske kancelarije Setika. Pokušali da napravimo nekakav realan plan i da mrnemo s te neke mrtve tačke. Nažalost, tu nisu oni krivi nego naše ministarstvo. Znači, promjena zakona o građevinarstvu, propisi koji regulišu čitavu ovu temu su krajem prošle godine menjani i sada postoji nesporazum između dva ministarstva ili tri ko šta treba da uradi, mi jednostavno ne možemo da dobijemo papire i da krenemo da radimo. Verovatno će i oni preko nekih svojih institucija, govorim za Setek, intervenisati da ovo razrešimo i realno je da u 2016. godini prevršimo svu papirologiju, da se uradi projekat, a radovi što se tiče Berilovca tek u 2017. godini. Samo podsjetimo šta će se sve raditi tamo i koliko košta? Znači, predviđeno je nekde oko 1.200.000 evra za projekat rekonstrukcije trpne stanice Berilovac. To podrazumeva potpuno nove filtre, nove pumpe, automatiku, izgradnju rezervara za ispiranje tih filtra. Znači, jedan malo veći projekat, praktično jedna mini fabrika vode, u ovom slučaju pitke vode. To je onaj problem zamućenja na izvorištu Krupac koji imamo, kada već govorimo o vodosnabdevanju, i praktično smo zbog ovog projekta, zbog tog problema, najviše ušli u čitav program KFM. Znam da vas u 2016. godini čekaju veliki poslovi, o tome ćemo pričati, ali pre nego uđemo u narednu godinu, sela. Što se tiče sela, mi smo jedno možda je malo sporijom dinamikom preuzimali jedno po jedno selo, došli do cifre od 17, ponor će biti, nadam se, u januaru 18. i to čini možda i preko 90% stanovništva Pirotske opštine. Saradnja sa selima je dobra, naravno tu su i neki ugovori i profesionalni odnos koji porazumeva da mi moramo da imamo potpuno isti pristup u selima kao i u gradu, svaki kvar mora brzo i efikasno nas otkloni, ali kada smo preuzimali sela svima smo rekli da ne možemo u jednoj godini da saniramo sve probleme koje oni imaju. Znači, u svakom selu, kao što vidite, i u 2015. godini smo imali neka možda 3 miliona na raspolaganju za sela. Opet smo tu isto smo predvideli za 2016. godinu. Znači, u svakom selu moramo da uradimo da li je to intervencija na rezervarima, da li je to možda zamena vodovodne mreže, kao što smo imali to u selu Izvor, evo, saniranje njihov rezervoar, zamenjenje deo mreže, prošle godine smo skoro 1000 metara u Jovanovcu zamenili mrežu, znači planiramo da to radimo i sledeće godine, poče možda i od sela Gnjilan pa nadalje. U Bari Čifliku smo radili u 2015. godini. Znači, mnogo sela su imala taj tretman, kažem, ovaj, što se tiče investicija, isto kao i grad. Taj odnos prema selima ćemo zadržati. Želeli smo da svi potrošači imaju potpuno jednak tretman. I što se tiče saradnje s mjestnim zajednicama, mislim da je ono veoma, veoma korektno. Gospodine Nikoliću, s obzirom da sam u toku sa događajima, pretpostavljam da će 2016. godina možda biti i istorijski važno za razvoj ove kuće ukoliko se planovi budu ostvarili. Pomenuli ste Berilovac, imamo monitoring, što će biti jako bitno, i ovo o čemu je Vladan Vasić govorio juče, s obzirom da je tražena lokacija i da je uspelo, neko se nađe, pomenuo 3 hektara, ispravite me ako nije tako, radi se o fabrici za prečišćavanje vode. I time je Vladan Vasić rekao da će Pirot zaokružiti kompletno sve ono što je značajno kada su komunalije u pitanju. 2016. Neka vam je Bog u pomoć. Dali ste dobar uvod, kad smo govorili o ovim projektima, znači projekat monitoringa je praktično započet pre 15 dana. Znači, već se tamo odvije određene aktivnosti, ali gro poslova je predviđen za 2016. godinu. Pa u svemu ste vi započeli. Čak se sjećam kada je u pitanju ovo za prečišćavanje vode, da ste već imali jedan sastanak gde ste ušli u neki izbor, bili uži, tako da sve ovo o čemu sam ja pomenuo, vi ste već otvorili priču. Izvolite. Upravo tako, nešto ide brže, nešto sporije, a ja bih se samo kratko zadržao, znači 2016. godina, a krenuo bih upravo od monitoringa. Predviđena je cifra od 31 milion, to je najveća suma, znači za sledeću godinu i najkrupnija investicija. Rok završetka je 6 meseci, znači negde tamo do juna meseca bi trebalo sve da bude završeno. Mnoge naravno interesuje šta je to monitoring ili skada, kako piše tamo u svemu ovome.
Monitoring porazumeva prikupljanje podataka, praćenje i kontrola čitavog vodovodnog sistema, odnosno imamo i deo kanalizacije. Ono što je veoma bitno, kao što smo već rekli, 17-18 sela imamo u sistemu, znači mi sada nemamo informacije kako tamo rade pumpe, da li se hloriše, osim ako naš majstor tamo ne ode pa lično to proveri. To iziskuje i troškove i vremena i nemamo pravovremenu informaciju. Znači, sa ovim sistemom ćemo na jednom mestu imati i moći na jednom displeju da pratimo sve ono što se dešava u selima u crpnoj stanici. Da li pumpe radi ili ne, da li se hloriše i kako je hlorisanje, da li je voda zamućena ili nije. Znači, sve podatke ćemo za sva ova sela imati na jednom mestu i... To će biti fizički tu negde... To će biti fizički smešteno na Berilovcu, a svi ćemo mi, naravno, koji smo u ovom poslu dobijati i na našim mobilnim telefonima sve te podatke. Znači, sve ono što iskače iz njega... Vi znate, ja uvek pitan, kad bi trebalo krenu radovi? Radovi su već krenuli. Ja o tome nisam mogu govorio zato što je kraj godine, pa evo tih 15. dana, znači, nisam ni pominjao, zato što je praktično sve ovo predviđeno za 2016. godinu. Znači, da se vratim, šta znači taj monitoring za grad? Napravit ćemo sektore, znači, da li će biti 6 ili 10 sektora u gradu, i onda ćemo moći da pratimo opet protok i pritisak u svakom delu grada. Na osnovu toga ćemo... Gubitke. Da, upravo tako, znaćemo gde su nam gubici i moći ćemo da smanjimo gubitke, da pravovremeno reagujemo. Ovo je nešto što je, mogu da kažem, više matematika, kada je tehnika u pitanju, to imaju samo veći gradovi u Srbiji, evo imaće i Pirot, i kao što ste rekli, ako gledamo jednu tehničku upravljenost, ovo će biti jedan viši nivo organizacije javnog preduzeća vodovod i kanalizacije. Kad će Berilovac biti? Hoće li 2016. biti u znaku Berilovca? 2016. već smo pomenuli, samo ćemo završiti papirologiju. Nije realno da očekujemo, znači, da znajući naravno kakvi su naša ministarstva kada je u pitanju papirologije, nije realno da to očekujemo. Bićemo srećni ako 2017. sve ovo završimo. Ovo što je juče Vlan Vasić rekao, ja ću vas zamoliti da kažete još koji detalj. Dakle, otkup zemljišta, podsjetite na one prve razgovore kada je rečeno da će opština Pirot biti jedna od tih opština gde će se to raditi. Dajte više podataka jer kada budemo imali fabriku za prečišćavanje voda, onda ćemo biti u svemu ekološki grad. Mi ćemo uređen grad potpuno, znači grad koji ima deponiju, grad koji ima uređeno vodosnabdevanje, kanalizaciju, znači apsolutno... Komunalno čist. Komunalno potpuno čist i borimo se naravno da to možemo da radimo. Ja bih samo malo posjetio kada govorimo, znači kako ipak vreme brzo teče o postojenju za prečišćavanje otpadnih voda. Još pre nekih 8 ili 9 godina smo otkupili deo parcela na prostoru ispod ATP-a sa namerom da jednog dana nakon korišemo za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Pogled u budućnost. Pogled u budućnost, znači ja se prisjećam, to su možda pre 8-9 godina čak bili neki moji prvi poslovi kao direktor kad sam došao u vodovodu, ali jednostavno ne znam zašto sam osjećao da i to treba da uradimo i mi smo tada otkupili deo parcela. Na našu žalost, lokalna samouprava je to prenamenila za potrebe intermodalnog terminala i mi smo izgubili parcelu. Onda se opet stvorila mogućnost da dobijemo i tekako veliku donaciju kada je u pitanju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Znači, gradovi poput Vranja i Kruševca su dobili 95% donacije, svega 5% je učešće lokalnih samouprava. Na primjer, u Pirota to znači da postrojenje koje vredi 10 miliona evra, 9,5 miliona evra će biti donacija. To je strahovito povoljno, ali naravno uslov je da imate parcelu. Imali smo tu mnogo problema o kojima ja sada ne bih govorio, ali smo, kao što je predsednik rekao, uspeli da to razrešimo, obezbedili 4 hektara zemljišta za postrojenje, što je preduslov da uopšte možete da konkurišete. Mi smo, znači, čini mi se, u proleće ove godine potpisali, ili kraj prošle godine bio tako je, da. Potpisali nešto što se zove predugovor. Predugovor s Nemačkom razvojnom bankom, gde smo sa još nekih 6 opština gradova ušli u čitavu ovu priču. Očekujemo da sada dve države, Nemačka i Srbija, završe taj deo posla formalni, da se taj novac stavi na raspolaganju i da krenemo u realizaciju, a realizacija podrazumeva najpre izradu studije izvodljivosti, izrade projekta i sve ono ostalo što sledi. Ako sam dobro razumeo, to će zavisiti od politike dve države, a mi smo spremni da radimo. Upravo tako, ali kako su mi rekli predstavnici Nemačke razvojne banke KfW, oni daju 95% donacije državi Srbije. Kako će to, da li je nama ministarstva distribuirati, vidjet ćemo da li će biti pod
istim uslovima ili možda nešto i lošijim, ja to ne mogu da znam, ali znači mislim da bi bilo stvarno neracionalno da ne prihvatimo neki poklon koji će se verovatno meriti cifrom od 100 miliona evra. Ja govorim 10 miliona je predviđeno za Pirot, ali tu su i drugi gradovi čija je vrednost negde između 15 i 20 miliona. Znači tu je i Jagodina i dosta tih gradova, čini mi se i Kraljevo. Znači 100 miliona evra će biti državi Srbije stavljeno na raspolaganje za ove namene. Nadam se da ćemo to efikasno iskoristiti, kao što su na kraju krajeva u Pirotu, čini mi se, svi projekti te vrste bili efikasno završeni. To je KFE. Postoji ono investiciono održavanje, postoji svakodnevni poslovi, to je jedan deo pitanja mog. I drugi deo pitanja tiče se nastavka, ajde, posebno je, ali vodi se radi nastavka tih aktivnosti sa selima. Ba, uvek krenemo od investicija, to je uvek interesantnije nego održavanje mreže. Održavanje mreže u stvari ono što je osnovno da bi svi dobili vodu. Znači, ono što smo utrošili u 2015. godini, to je 14 miliona za održavanje. To su takozvani kvarovi. 8 miliona dinara je utrošeno što se tiče kanalizacije, to je čišćenje slivnika i intervencije na kanalizaciji. Da toga nije i da tih para nije vratno sistem da bi funkcionisao. Znači, to je u suštini naš osnovni posao, a ove investicije su nešto što sledi za budućnost. Tako da, morao sam da pomenem i ove cifre da se vidi da pored, kada kažem cifra od 50 miliona dinara investicija, zaboravljamo da imamo još 22 miliona dinara troškove za održavanje vodovoda i kanalizacije. Zato sam spojio jedno i drugo, da? Da. Znači, to je vezano jedno za drugo. Znači, ako želite uspeh, onda nemate samo 50 miliona investicija, nego imate praktično 72 ili 3, 5 miliona investicija svake godine. E, toliko košta, otprilike, cena onoga da imate uredno vodosnabdevanje i odvođenje otpadnih voda. Ajmo o kanalizaciji nešto 2016. Kanalizacija 2016. kao što sam već rekao i pomenuo, pokušat ćemo da sprovedemo elaborat koji je bio interesantan i rađen za potrebe Pirota, a izazvao je na jednom savjetovanju veliko interesovanje Niša i Beograda. Znači, oni su i tekako zainteresovani da ono što ćemo mi možda korak pred njih krenuti da radimo, da krenu i oni da radi. Znači, mi smo sada stavili jednu skromnu sumu za 2016. godinu, svega milion dinara za te aktivnosti. Vidjet ćemo, uzet ćemo jednu ulicu, bukvalno ovako kao pilot projekta, da vidimo kako će sve to da funkcioniše. I ja sam rekao, to porazumeva mnoge aktivnosti koje možda neće biti golim okom vidljivo, ali neće biti kopanje cevi. I vidjet ćemo kako će sve to da funkcioniše. Ono što nas čeka, sad ja ne mogu biti samo siguran da će biti 2016. godine, to nismo stavili u naš plan, to je nastavak izgradnje kanalizacije na selima, u selima na kružnom toku. Pre svega govorim za Izvor i Berilovac. Projekat smo završili, čekali smo ovaj elaborat za grad da vidimo da li može voda iz izvora da ide u gradsku mrežu ili ćemo morati da pravimo mini postrojenje. Mišljenje stručnjaka je da je bolje da radimo ovo u gradu, da rasteretimo mrežu i da ne pravimo mini postrojenja nego da iz izvora ide prema gradu. Ali samo mreža u izvoru treba da košta negde oko 70 miliona dinara. Dovođenje do grada možda je 10-15 i kao što vidite to košta jako, jako mnogo. U ovom trenutku vodovod to ne može sam da reši i to će biti predmet razgovora s lokalnom samoupravom. I pošto imamo gotove projekte, verovatno ćemo pokušati da konkurišemo i da kucamo na razna vrata za sredstva. Da li će to biti prekogranična saradnja s Bugarskom ili će to biti neki fondovi Evropske unije, vidjet ćemo, ali je najvažnije da u ovom trenutku imamo spremne projekte i da možemo, ukoliko se stvori bilo kakva šansa, da konkurišemo. To je razlog što to nismo stavili u naš godišnji plan, jer jednostavno u ovom trenutku nemamo rešenje za to, ali to ne znači da se tokom 2016. godine ne može stvoriti jednu takvu šansu. Samo ću napraviti paralelu, pri kraju smo. Vi ste krenuli u zamenu azbestnih cevi. Znaju se razlozi, da ih ne nabrajamo, o svemu tome smo govorili. Apropo toga, nasuprot, kako stoji Pirot kada je u pitanju kanalizaciona mreža? Čini mi se da će doći vreme kada će tu morati da se radi mnogo toga. Pa ja sam već rekao što se tiče pokrivenosti, pazite, imate 30% Beograda nema kanalizaciju ili pola Zemuna ili u odnosu na mnoge gradove Pirot stoji odlično. Ali, kažem, godinama mi nismo ulagali u... Na to mislim. Nije bilo nekih većih ulaganja kada je pitanje kanalizacije u gradu. Jeste bilo ulaganje u sela, znači preko 1,5 miliona evra za ovu kanalizaciju koju sam pomenuo, 25 km. U gradu nismo imali i ole veće ulaganje kada je u pitanju kanalizacije.
Ja sam već rekao, krećemo za 2016. godinu skromnom cifrom od 1 000 000 dinara. Ta cifra će svake godine biti sve veća i veća i predviđeno je u narednih 4 do 5 godina ulaganje u kanalizaciju kada je u pitanju grad. To bi trebalo da doprinese, kažem, da posle 5 godina kažemo, evo sada smo sredili i kanalizaciju i imamo perfektan sistem. I pri kraju, gospodine Nikoliću, lično pitanje vama, posao je veoma težak, dinamičan, kako uspevate, kako izdržavate, u čemu je tajna vašeg, da tako kažem, ovako uspešnog rada? Šta vas inspiriše ovde, šta vas vuče? Vuče nas mnoge stvari o kojima nećemo da govorimo. Te mnoge stvari najčešće nisu vezane za tehniku i za posao. Mnogo ima tu nekih problematičnih zakona, propisa o kojima smo već govorili, da, koji nam jednostavno onemogućavaju da budemo još bolji i još efikasniji i da brže radimo. Ali to jednostavno moramo da prihvatimo tako. Ja moram da shvatim i te ljudi iz ministarstva koji valjda ne mogu svaki vodovod ili svako komunalno preduzeće posebno da analiziraju, pa kada donesu propise, onda oni važe za sve. A koliko će biti od toga štete ili koristi, u to se niko posebno ne udubri. Ali to prihvatamo kao nešto što ne možemo da promenimo. Otkud energije? Pa, ajde prosto da kažem, plaćeni smo da to radimo. Naravno, postoji uvek jedan dodatni motiv. To, ako nema... Postoje izazovi, postoje ciljevi. Tako je. Ja često volim i onaj sportski rečnik. U sebi imate želju za pobedom ili želju da nešto napravite ili nemate. Ako nemate, ja ne vidim koji motiv bi mogao da bude da vas postakne. To je moje posljednje pitanje. Tu će biti smeštena i novogodišnja čestitka. Ali šta bi bila sportska, odnosno radna pobeda Zorana Nikolića kada je u pitanju 2016. godina? Šta u svega ovoga o čemu ste pričali dobije najviše, da tako kažem, bude najviše završeno, odnosno bude pri samom kraju? Pa mi ćemo imati nekoliko stvari, kao što smo već pomenuli, koje su važne. Ne volimo veliku priču i fokusiranje samo na jednu stvar, pokušavamo da u 365 dana napravimo 365 malih koraka. Tih 365 koraka puta 10 godina daju mnogo, mnogo koraka i na kraju imamo rezultat. Da. Znači, nema velike priče i nema nekih bombastih, kažem, najava, jednostavno svaki dan nam je izazov da nešto uradimo dobro, a na kraju to rezultira, nadam se, i dobrim rezultatima Barsija Takonara. Ako već moramo da izvojimo za 2016. neke stvari, kažem, ne možemo samo jednu, jer se naš posao ne sastoji samo od jednog posla. Znači, to je monitoring kao jedan viši stepen organizacije javnog preduzeća i naravno želimo da makar malo krenemo napred sa crkvom stanicom Berilovac, da makar završimo papirologiju i da znamo da će to u 2017. biti gotovo. Ja bih bio zadovoljan kada govorimo o ovim velikim projektima sa ovim stvarima, ali kao što sam već rekao, ima još milion sitnih koraka koje radimo svakodnevno i koji su u stvari ključ, nadam se, uspešnog poslovanja. Vi ste na najlepši mogući način Piroćancima čestitali 2015. godinu. Šta poručujete za 2016. 2015. godina, nažalost, čini mi se, mnogo ljudi koje znamo, koji su tu bili tu s nama, više nisu. Možda me to postići da ljudima pre svega poželim zdravlje. Mislim da je to najbitnije, pogotovo u trenucima, mi valjda jesmo stalno u nekim krizama, ekonomskim, političkim, ne znam već, znači sve to je vratno izaziva stres kod ljudi, znači jednostavno želim ljudima da poželim pre svega zdravlje. Valjda će ostalo doći samo nekim vremenom. Hvala vam lepo, hvala za izuzetnu saradnju tokom ove i ranijih godina. I ja najiskrenije vama želim najpre dobro zdravlje, a potom da i dalje budete ovako uspešni kao i do sada.